Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, a vi pratite novu emisiju na našem kanalu. Gospodin Ale Kračić je moj današnji sagovornik, tako da poslušajte šta nas uskoro očekuje vezano i za situaciju u Evropi, ali i za izbore u Srbiji. Evo, sada mi ostaje na samom početku još jednom da ti poželim dobrodošlicu i moram ti priznati da sam malo rob kapitalizma, pošto čim nisam dva dana u studiju, zaboravim ovu uvodnu formalnost. To se vežba. To se sve da. Vežba. Da, šta očekuješ od 17. decembra? Ja sam rekao u prošlom intervju kod vas da tu postoji velika opasnost da izgubimo državu. Dakle, ne znam koliko puta treba da ponovim, odluka o raspisivanju ovih izbora nastala je posle masovnih protesta građana, koje je po direktivi američke ambasade jedna politička grupacija uzurpirala i napravila predizbornu proceduru. E sad, tu je bio jedan koristan element koji smo mi kao Pokret srpske sabornosti podržali, a to je izmena izborne procedure koju je tražila Marinika Tepić kao predsednica anketnog odbora. Znači, tu nema ništa loše. Sve tamo što je podneta i još ima nekih stvari koje bi trebalo da se izmene, ali ajde, bar je to minimum. I sad zamislite, oni od toga odustanu i uđu u izbori. Sad mi, ako ne izađemo na izbor, onda smo proklizali. Mislit će ljudi da nešto nije u redu s nama. Međutim, kako da ti kažem, Pokret srpske sabornosti je onako smatrao da treba da se baštine one vrednosti zbog kojih smo mi osnovani, da se insistira na naplati 105 milijardi štete od NATO pakta koju niko više osim nas ne pominje. Neki ekonomisti koji dolaze često ovdje u vaše emisije tvrde kako je ova vlast zadužila, ne ova, nego i prethodna i ova vlast, znači od 5. oktobra, da je zadužena Srbija za 94 milijarde dolara. To svakako ima elemenata krivičnih i prekršajnih dela, za to treba da odgovaraju ti političari koji su nas zadužili pred domaćim sudovima, međutim, još to nije stiglo 105 milijardi, još nam 11 dugo je NATO pakt, pa se svi zadužuju u tim NATO zemljama. Njihova doktrina je prvo vas razruše, unište, napravimo štetu 105 milijardi, onda vas zaduže u kreditima za još 94 milijardi. Znači, 200 milijardi su oni uspeli ovde da zbog neposlušnosti toj globalističkoj agendi kazne srpski narod. To se tako gleda. Mislim, ne znam stvarno iz kog drugog ugla da se gleda. Kogod gleda iz nekog drugog ugla, ne radi dobro za narod i državu. Jer ovo je pravilan ugao. Znači, neko te izbombarduje i izazove ti direktnu štetu od 105 milijardi. Izvinjavam se, to uvek moram da napomenem. Zato što ja kad govorim o 105 milijardi, to je direktna šteta koju NATO savez ovde napravio, koju je izračunala komisija koja je izašla na teren odmah još od jeseni 99. do proleća 2000. Znači, sve su, svaki objekat su uzeli u obzir, sve što je porušeno, tolika je bila šteta. Neki ekonomisti računaju i posrednu štetu koja je nastala zbog uništenja privrednih objekata i drugih, jer vidite, vi na primjer uništite fabriku Zastava iz Kragujevca bombardovanjem, to nije samo ta šteta koja je ušla u tih 105 milijardi, a koja iznosi onoliko koliko objekat vredi. U posrednoj šteti se računa i šteta koja je napravljena zbog toga što postrojenja nisu mogla da rade. To je poseban jedan deo. Ali sam se ja uvek bavio ovom direktnom štetom od 105 milijardi dolara koje je NATO savez izazvao, zato što u toj posrednoj šteti bi moglo možda nešto i da se ospori, kako, da li tačno da biste vi imali toliki privredni prinos, ovo ono, svašta bi tu muvali oni, a ovo je direktno ono što je porušeno. E sad, vidite, sve se radi oko toga da se zataškaju ti zločini NATO saveza. Zbog toga služi ta pro-NATO opozicija. Zamislite vi da vi imate političke partije u Srbiji koje nikad nisu pomenuli ovo što sam ja sad rekao. A recimo iznikli su iz Demokratske stranke, čiji je predsednik bio Zoran Đinđić posle 5. oktobra, koji je to pominjao. U njegovim govorima možete često da čujete štetu koju je NATO savez izveo. Evo, ja znam pouzdano, imamo jednog člana Pokreta srpske sabornosti koji je učestvovao u transformaciji duvanske industrije Niš, Smiljka Kostića u Filip Moris, i prilikom zaključivanja tih ugovora sa Đinđićem u vladi Srbije, mislim da je u pitanju 2001. godina, on je tražio da ugovor ne bude 200 miliona dolara, koliko je koštala duvanska industrija Niš, nego pola milijarde, i da se uvede klauzula da je to za odštetu od NATO bombardovanja, niški region uništen tokom NATO bombardovanja. Međutim, Koštunicina strana se bunila zato što takvom prodajom i sklapanjem ugovora vi nikad nećete doći do 105 milijardi. Jednostavno, nema toliko fabrika i postrojenja koje bismo mi prodali da bi mogla da se nadomesti ta cifra 105 milijardi dolara. Tu je samo 300 miliona dolara više dobijan. I možete da imate 10-15 takvih fabrika i tu je kraj.
Znači, do cifra 105 milijarde dolara tim načinom se ne bi moglo doći. To je smatrao ovaj Koštunicin tim. A Đinđićev tim je smatrao da je bolje išta nego ništa, jer je vrlo teško naplatiti to od NATO saveza. Oni nikad nisu priznali da je reč o agresiji na Srbiju i Jugoslaviju. Nego vojna intervencija. Mučili ste jadne Albance, onda smo mi intervencijom, nije to nikako, kako nije agresija ako ti otkinu 17% teritorija. Dakle, još uvek se četvrt veka to traje, a to je najveća investicija koja bi ovde mogla dođi. Moj predlog u ovoj predizbornoj kampanji je bio da se to traži od NATO saveza i ako se dobije po matičnom broju građanima da se isplati kao ovo sad što naprednjaci ušli su u šemu isplaćivanja po matičnom broju građanima. Međutim, to što ja tražim da bude po matičnom broju građana, to je najveći problem. Jer bi ova i prethodna vlast bi to volela kad bi oni to dobili u budžet, pa da oni dalje sa tim, da ne bude transparentno da ide građanima. Eto, tu se vidi u stvari lice i naličje i vlasti i opozicije. Eto, to je, na primjer, jedan od aspekata koji sam ja hteo da obradim, nisam imao podršku. Dakle, apsolutno je ostao Pokret srpske sabornosti usamljen u tim idejama, ne možemo da nađemo saradnika koji bi da vrši takvu vrstu kampanje. Zatim, kad je već reč o Kosovo i Metohiji, koja vidimo da je glavna tema sad kampanje, pazite, ja sam imao u emisijama i kod vas, čak i skoro na nacionalnoj frekvenciji sam bio u jednoj emisiji gde sam rekao, najprijateljskije odnose moramo da imamo sa pet zemalja, koje su i članice NATO saveza i Evropske unije, a koje nisu priznale nezavisnost Kosova i Metohije. Slovačka, Španija, Grčka, Kipar, Rumunija. Dakle, to su zemlje koje trpe jako velike pritiske. Lako vam je biti članica BRICS-a, pa da ne priznate nezavisnost Kosova i Metohije. Ali zamislite koliki je pritisak na te zemlje koje su unutra. Zamislite Slovačka, to je nama bratska zemlja, ali tako, Sloveni su isto kao i mi. Mala jedna zemlja koja neće da prizna nezavisnost Kosova i Metohije. Da dobiju ti njihovi funkcioneri ordenje ovde crkveno i civilno, sve da im se da povoljnosti što može da ima ovde nešto vrlo oskudno. Vrlo oskudno. I moja ideja je bila da tu se napravi saradnja između Pokreta sabornosti, rečemo i neke slovačke stranke, ako je ima i tako. Iz te moje ideje nisu prihvaćene. Nije to kao dobro za kampanju. Moraš da pljuješ ko je kome otac, da se ispituje DNK. Neka opšta prljavština. Verujte mi, mi smo fini ljudi ovako u Pokretu srpske sabornosti. Pokušavamo da ovakve bitne teme nametnemo u izbornoj kampanji. Uopšte nemamo podršku. Sve neke budalaštine, razumete. Ja znam da ima puno kriminala, puno korupcije, ali ne vidim u svrhu kampanje predizborne da pročitaš recimo Informer i Danas i gađaš sa podacima iz jednog ili drugog časopisa i u tome. Pa tu nema ništa dobro za narod. To je te obračun tih partija koje bi najbolje bilo da nijedna nije na političkoj sceni. Kad ja ovako pričam, izlažem, onda me niko neće. Dakle, bukvalno iz vlasti opozicije, a ja mislim da je ovo najnormalnije za Srbiju. Toliko da pravo da vam kažem, ne znam šta ćemo da uradimo. Sa moralne tačke gledišta, bilo bi dobro da se, s obzirom da nisu prihvaćene izmene izbornih uslova, mi budemo ti koji smo ostali na toj tvrdoj liniji, ako se ne izmeni ništa, da onda nema izbora. Međutim, u poslednjih nekoliko dana čujem da je ponešto izmenjeno. Naprimer, vama treba za republičke izbore 10.000 potpisa, je li tako? I sad naprednjavaci su predavali po 150.000. I desi se da neki ljudi koji su, ja znam zbog prethodne izborne liste na prethodnim izborima koje smo skupljali pa predavali tamo RIK, i ljudi koji jednostavno kriju i od sami sebe, i od samih sebe i od svojih prijatelja i kumova i rodbine i saradnika, da su potpisali recimo za naprednjake na radnom mestu i su morali, uzmu i potpišu vama listu. Republička izborna komisija je uvek računala primaran potpis onoga ko prvi preda, a to je uvek bila Srpska napredna stranka. I računala je svih 150.000 potpisa. E sad, izmena izborne procedure je došla u tom smislu da oni mogu da podnesu koliko hoća, onih prvih 10.000 im se uzima zdravo. E sad, to jeste poboljšanje. Lakše nešto uzeti potpise, to je, mislim, jedina stvar koja je poboljšana i sad mi bi imali, eto, neki moralni razlog da izađemo na izbore, ali tu se suština ne menja. Pazite, vi ne možete na matični broj, sad kad vaš ukucate i broj pasoša ličnika, ne možete da uđete u birački spisak, to je ono što smo mi tražili, to mora da se omogući. Zato da proverimo, ukucate matični broj pokojnog oca, ako je na biračkom spisku, šta je ovo? Znači, to je digitalizacija, kako mi shvatamo iz Pokreta sabornosti digitalizaciju. Pusti ti, što ti imaš open internet, open access tamo vamo, to je jedna jako bitna stvar. Ako je digitalizacija urađena, da se vidi birački spisak, da bude transparentan.
To još uvek nije urađeno. Ne znam da će do kraja ove predizborne procedure to biti moguće. Još jedna bitna stvar je tu urađena, da ljudi koji su recimo odsutni poslom, to je ono što smo i tražili na prošlim izborima, ne moraju da glasaju u svojoj jedinici gde su prijavljeni, nego mogu bilo gde sa ličnom kartom da priđu da glasaju, ako se utvrdi da je u biračkom spisku, može da glasa i na to mesto. Jer ljudi su nekad odsutni poslom, neko iz Vranja radi u Subotici, to je najnormalnija procedura u svim demokratskim zemljama. Sada je to omogućeno, ali verujte mi, kao da je neko gađao tu izbornu, predizbornu proceduru tako da one najmanje bitne stvari pusti i da kaže, znate šta, mi smo dali izborne uslove, sad ovaj, ako Račić neće da izađe na izbor, on tera besne blizne. I stave vas u nezgodnu situaciju, znate, ne znamo šta da odlučimo. Moja ideja da se, recimo, sarađuje tako sa tim državama koje nisu priznale nezavisnost Kosova i Metohije u Evropskoj uniji su, je zaživela u pokretu, ljudi shvataju da moramo ipak da se okrenemo tima koje su nam najbliže komšije, pa sam ja obavio razgovor recimo i sa predstavnikom grčke nacionalne manjine i slovačke nacionalne manjine i vidjet ćemo još šta će sve da se izrodi iz toga, jer smatram da je to ideja koja je ipak neka naša intelektualna svojina, jer vidite da svi beže od toga, pošto ne znaju šta će da se desi u budućnosti. Recimo, prema Slovacima to je izuzetno nekorektno, zato što je njihova nova vlada odbila da daje NATO vojsku. Znači, odbili su da šalju vojnike na ruski front, pa to je pokret srpske sabornosti podvig. Ali, naša vlast ne sme to puno da forsira, zato što odmah će Stoltenberg da izove, pošto to se smatra velikom izdajom u NATO savezu od strane Slovačke. I onda ne sme puno Vučić oko toga da muva, da petlja, zato što će ovi da ga napadnu iz NATO saveza što to rade. A što se tiče pro-NATO opozicije, za njih je taj akt slovačke izdajeničke, jer oni su NATO-vci, NATO agentura ovde. Znači, ostalo je da smo mi jedini kao pokret sabornosti koja je pružila ruku Slovacima, svaka vam čast, svaka čast vašoj vladi, to će biti nešto od toga, ako vi tako uradite, uradit će sutra još neko u NATO savez. Znači, jedno, onako svetlo na kraju tunela su napravili. E, te moje ideje, vidite, to nikako. Ja lično smatram da je to odličan diplomatski gest, da se povežeš sa tim ljudima koji su u Europskoj uniji i mogu gomilu nekih korisnih zakona ovde da implementiraju, na primer, da bude parola neću parizer, oću slovački kulen iz Kovačice. Šta bi falilo tom? Divna parola. Sve sam vam rekao u toj paroli. Ali nema volje za to, jer je jako škakljiva tema. Velika su previranja u NATO savezu oko toga i niko nema dovoljno političke hrabrosti da ga ne bi zvali odmah na briefing u engleskom ambasadu. A ja to mogu da uradim. Jer sam lider jednog opozitivnog pokreta. I ako bude, mogu uradit ću. I tekako, samo ne znam koliko će mu pažnju da imamo, jer narod ne shvata koliko je to bitno. To nije bitno samo za nas, nego za ceo slovenski svet. Jer jedna mala slovenska zemlja oduprla se tome koliko su oni mučenici mogli. E sad, što se tiče opšte te situacije, konačno se razgolitila ta želja zapadne obaveštajne strukture da taj njihov, ne bih rekao čak ni decenijski, nego vekovni plan Slavjani ubivaju Slavjane je u implementaciji. I evo počinju određene zemlje da daju otpor prema tome slovenske, međutim, popunjava se na terenu situacija sa neslovenskim narodima, dakle sa vojskom iz neslovenskih država. U Ukrajini vam je skoro ruska vojska praktično zarobila jedan kontingent tenkova nemačkih, očekujući da su unutra Ukrajinci koji voze nemački tenkov. Sve su Nemci bili unutra. Imate video snimak, ljude, oni hapse ih Rusi, oni pričaju nemački. Onda, u Moldaviji je jedan čovek napravio snimak iskrcavanja američke vojske na tlo Moldavije. Šta će američka vojska na tlo Moldavije, molim vas? Moldavija nije u NATO paktu. Dakle, zahuktava se sukob sve ogoljeniji između NATO-a i Ruske federacije. Nekako se to radi u ovo vreme početka velikih ratnih sukoba na Bliskom istoku, verovatno da bi se zataškalo šta je ovima primarni cilj. Tako da moram u ovom momentu kroz ovu emisiju da alarmiram da na ukrajinskom ratištu počinju se dešavaju neki događaji koje do sada u ovom sukobu nismo zabeležili, a idu u cilju toga da se sve NATO zemlje direktno i vojnom čizmom uključuju u sukob sa Rusijom. Koliko je to moguće u ovom momentu, vratit ćemo se i na priču na kojoj smo bili do sada, jer
sve više se onako šapuće da će samom Zelenskom uskoro biti ponuđen neki vid azila. Pa ja sam rekao u prethodnoj emisiji da će Zelenski sigurno od strane Zapada biti žrtvovan. U jednom momentu će oni da se odluče za Klička ili za nekog drugog od tih lidera koji je jako popularan i koji ima neko uporište u Zapadu. Kličko je recimo dobar u Nemačkoj, dosta dobro ima relaciju u Nemačkoj. Ali ne mora da bude on, možda neku pevaljku nađu koja je pevala po Americi. Nije to njima toliko bitno koja je ličnost, važno je da je prozapadno nas. E, ta ličnost će sve najgore da priča o Zelenskom, da je on ušao u sukob koji ne može da dobije, da se to tako ne radi, da je ipak većina stanovništva na teritoriji Krima i ove četiri kopnene republike ruska, da svako ima pravo na samopredeljenje i ocepljenje. Znači, otprilike tako će da ide u nekom smislu demokratskih prava tih ljudi koji su napravili taj čin pripajanja Ruskoj federaciji, tako da osnovni principi demokratije koje tamo Zapad nameće ne budu ugroženi. To je nekakva njihova ideja i za to će naći ponovo nekog glumca. Figurativno rečeno, jer ne mora da bude baš glumac po profesiji, možda bude i neki sportista, ali će sigurno biti poznata ličnost. Mislim da tu već plan postoji. Ja recimo tipujem na Klička, zato što je imao ulogu u državnom sistemu Ukrajine, bio je gradonačelnik Kijeva, dakle glavnog grada, najvećeg grada, ima već neko iskustvo u rukovođenju, to jako lepo Zapad obradi na CNN-u i BBC-u, da to nije tabula rasa, nego iskusan političar i to njegova bokserska karijera se prikaže. Dakle, verovatno da oni ceo taj plan već imaju za njega ili nekog sličnih sposobnosti i tu je sada na njima ta uloga da se oni pojave kao mirotvorci, jer Zelenski već dugo vremena nema nikakvu podršku od Klička. Zato ja računam da je on. Možda je neko drugi, vidjet ćemo, ali Kličko će sigurno imati neku ulogu u tom sistemu, jer je odrekao se bilo kakvog hvaljenja Zelenskog, ćuti u poslednje vreme. Ne može da ga napada, zato što je su trenutno u ratu, ali njegov zid ćutanja o vladi Zelenskog govori u prilog tome da je u direktnom kontaktu ili s BND-om ili s nekom od tih zapadnih obaveštajnih službi kao čovek koga pripremaju za teren na koji će doći. Kao što si pomenuo, oni su i ranije imali onako ozbiljan medijski spor u jednom momentu, još pri samom početku sukoba, pa je Kličko zaćutao. Također se govori i o drugim mogućim verzijama opozicionara i onda se onako već projektuju u medijima. Da li prvo mora biti ono kralj je mrtav, živeo kralj, ili može doći do neke elegantnije smene? Pa ne znam u ovoj situaciji da li može doći do elegantnije smene. Nisam siguran u ovoj situaciji da može doći. Mislim da će doći do vojnog puča usled nezadovoljstva, recimo vojnog vrha, sa ponašanjem Zelenskog koji žrtvuje tolike hiljade vojnika zarad nekih svojih interesa, otprilike tako. I tu će se u toj aferi otkriti i njegove nekretnine i sva materijalna dobra koje on stekao na Zapadu zbog te poslušnosti Zapadu. To će otprilike tako nešto biti. Znači, imamo zajedničku viziju da je to otprilike Kličko. Možda spremaju nekog drugog, ali ja zaista, pazite, u jednom TV duelu Kličko i Zelenski, ovaj može da ga proguta, da predjelo i da on zaćuti. Znači, rečeno mu je da sačeka svoje vreme. Tako da to jeste sve isprogramirano unapred, ali ne tako kao da su oni znali unapred svaki korak koji će da se desi, nego imaju backup varijantu. Ako se sa Zelenskim nešto ne izjalovi, promeniš glumca, ubaciš ovoga i onda dolazi do mira sa Rusijom. E sad, ovo što sam rekao tokom prethodnog dela emisije, mnogo zakulisnih stvari se tu dešava. Pazite, recimo, dok nije izbio izraelski sukob, nije bilo iskrcavanja američkih vojnika u Moldavi. Znači, Amerika se okrenula Izraelu da im daje svakakvu pomoć, a ovamo iskrcava vojnike. Vidite kakav je to vešt manevar, da niko ne bi vidio. Slučajno ih je snimio čovek u Moldavi, močvari nekoj, idu kroz neko šiblje. I on ga pita, where are you from? I am from United States. What are you doing here in my country? On priča onako sa onim akcentom 30-40. Snimak prošao internet. Znači, nigde ni jedna vest o tome nije bilo, da nije tog snimka. Onda ovo što sam rekao o nemačkim vojnicima u tenkovima njihovim, to isto nigde nemate, nigde nije ta vest. Meni je zanimljivo zašto ruski mediji to ne prenose. Oni su očigledno stavili na internet. Ali zašto to ne prenose? Ja lično smatram da je sve sadržano u onoj rečenici Dimitrija Peskova, koji je kazao skoro, negde pre nekoliko dana, ruska i američka vojska su na dnevnom nivou u kontaktu 0 do 24 sata.
Znači, saradnja postoji. Rat se vodi, dok neko ne kaže ja sad više ne mogu. To očigledno neće biti ruska strana. Dakle, sve više vam izveštaja te Evropske komisije i drugih koji... Oni to zamotaju malo pa kažu ukrajinska ofanziva neće skoro završiti uspehom, to je dugotrajni projekat, treba pomoći od strane Evropske unije zato što američke pomoći u budućnosti neće biti. Oni verovatno znaju da će doći republikanci, Trump ili neko drugi za predsjednika koji će to ukinuti momentalno, jer oni ljudi to pričaju otvoreno. Ja znam kad sam imao promociju knjige svoje u Toronto, onda su mi pričali naši iseljenici tamo, da je bio jedan veliki miting kad je došao Zelenski u Kanadu i da su ljudi protestovali da hitno se prekina obustava ratu i za svoje pare, ne za kanadske. Tako da, nigde više u svetu on nije dobro došao. Dakle, koliko god da se krije istina preko tih mainstream medija, ljudi su saznali šta je tu zakulisno, kakva je on marioneta Zapada i da je jednostavno poveo svoj narod u propast i, nažalost, i deo ruskog naroda. Sećam se da je predsednik Trump njemu govorio prilikom jednog sastanka koji je snimljen, imate to čak da vidite na YouTube-u, "You should talk to Russian president", znači ti moraš da razgovaraš s ruskim predsednikom. Ovo ga gleda kao čudo, nije očekivao da će to da mu kaže američki predsednik. Zašto nije očekivao? Zato što druge službe, engleska ova ona, ga nagovaraju, vidi ti pro forme sa Trumpom da razgovaraš, pusti ti šta on priča, ti moraš ovamo da budeš u sukobu. A ovaj mu rekao ono što mu je najbitnije, moraš da sedneš da popričaš čovekom, da vidimo da prestane to granatiranje Rusa tamo po Donbasu, svaki dan su ubijali gomilu dece. Dakle, svi zaboravljaju kako je to krenulo. 2020. godina cela je bila sastavljena od granatiranja ukrajinskog po jadnom ruskom narodu u tim provincijama što su sad izglasale nezavisnost. Tako da nisu oni ustali bez razloga protiv vlasti. Mada je zanimljivo da je Zelenski tražio od Trumpa da on bude taj koji će posjetiti Ukrajinu i to je vest koja je stara nekih desetak dana, pa je Trump to odbio. Pa neće dok je ona vlasti. Sad on vidi da bi Zapada ga pusti iz vode i onda se setio koji mu je prvi predložio pregovore sa Putinom i da ga zove, ali to je siguran znak da će on biti žrtveni arac. E sad vidite, sa druge strane, Ruska federacija naravno nikako je nije do ovog sukoba, to je bratoubilački rat, znači protiv toga su, ali kad su već ušli u sukob, malo se pragmatičnije razmišlja nego u vreme carske Rusije ili u vreme sovjetske Rusije. Da se pokuša da se okrene na tu stranu da ne stradaju puno, a da imaju neki interes. Prvo što su radili je bila promena valute za energente. Znači, tražili su da sve budu rubljama i vidite da su se spasili ekonomski, da je ostalo u dolaru katastrofa. Onda, vi uništite britansko-američka obaveštena akcija uništenja Severnog toka, nećete gas na tu stranu, vi Evropljani, ne dajmo mi tu Amerikancima gas, to dajmo vam, vi nećete to da popravite, nema problema, okrećemo cevi ka arapskom svetu, evroazijskom prostoru, nikakav problem za njih nije, isto im je. Znači, oni su sada naučili da više ne stradaju toliko da budu uništeni, nego da održe taj neki ekonomski suverenitet i tome im Kina dosta pomaže. Dakle, njima je dovoljno samo gas da izvoze u Kinu i Indiju, šta će im Evropa? Oni praktično iz nekog pijeteta, pogotovo zbog nas Slovena, to rade. E sad, pitanje je da li može da dođe do buđenja evropskih naroda kako sam ja zamislio. Dakle, sećate se, 2008. godine prvi Silvio Berlusconi pokušao napravio neki pakt s Putinom, pa su ga zbrisali s lice zemlje. Marina Le Pen je otvoreno govorila da Francuskoj više nije mesto u NATO paktu, jer NATO služi za rast Rusiju, Francusko neće da ratuje s Rusijom. Pa nije mogla da dobije predsjedničke izbore, nego su isto pokradene kao izbori što su pokradeni Trumpu od Bajdena. Nemačka, ona AGF partija, kako se zove, oni su vispreni u saradnju sa Ruskom federacijom, ali ne mogu dođe na vlast. Znači, blokira ih anglosaksonska obaveštena zajednica koja je izuzetno aktivna u Berlinu. Ta BND, njihova služba je vrlo šućmuraste. Ovo što nisam siguran da oni dalje imaju mogućnost da rade samostalno. Mislim da su pod patronatom pre svega MI6. I to se vidi po odnosu na tu partiju, jer oni, kad su izneli plan, ona je najbolja za Nemce, tesna saradnja sa Ruskom federacijom, pa to je najbolje za nemački narod. Znači, ko ne uradi to, na tome ne bazira svoju politiku, on radi protiv interesa nemačke države i nemačkog naroda. To je jedna od retkih partija tamo koja to ima u svom programu.
Naravno, Rusi obavešteno nemaju snage od kad su napustili istočnu Nemačku. Tu Putin najbolje vodi konce sve, mada ih je pre 30 godina dobro izgubio, ali dalje zna situaciju na terenu i on puno se ne zaleće, niti forsira taj deo da se Nemačka sad nešto okrene ka Rusiji u tom ratu s Ukrajinom, nego i dalje insistira na tome da su to zalutala braća. Nagovorio ih neko se bio s bratom oko međe, da kažemo po srpski ovako žargonski, i oni će se oporaviti od te zaluđenosti. I ta je taktika ovako jako humana. Ja razumem tačno šta on radi. Pokušava da spreči svoj narod izginuća. Međutim, drugoj strani to ne odgovara. Oni rade na što većem sukobu među Slovenima. Zato sam i apostrofirao Slovačku kao jednu svetlost na kraju tunela među tim malim slovenskim državicama kako se treba ponašati. Šta u suštini nedostaje evropskim zemljama da bi mogle, ili koja je to spona im fali da naprave premos ka nekom vidu suvereniteta? Pa u svim evropskim zemljama postoje partije koje bi to želele. Nažalost, svugde su u opoziciji. Evo, u Slovačku sam pomenuo, tamo je došla sad premijer i vlada koja naginje to. U Mađarskoj, izvinjavam se, u Mađarskoj... Samo sekund bih voleo da tu zastanemo da razmotrimo još jedan scenariju. Da li misliš da su te stranke glas naroda ili su isprojektovane od same vlasti kako bi pred auditorijom stvorile polaritet? Ne verujem. Ne. Može da bude... Pazite... Svugde imate zaostataka starih službi koje nisu zadovoljne dominacijom anglosaksonskih službi. To ima i kod nas. Kod nas ništa ne pitaju ti. Oni tek kad odu u penziju po kafanama pričaju ovako kao ja. Dok su u radnom odnosu bi ne smiju da pomenu ništa od ovoga što sam ja rekao recimo u ovom intervju. To imate i u drugim zemljama, samo što su mnogo aktivni. Ulazak u stranački život vam omogućava jednu slobodu govora. Znači, bez obzira što je pomanjkanje demokratije bilo sad tokom pandemijskih manifestacija i vama su sekli snimke i tele vam ugase YouTube čim pomenete vakcine, ali to je nešto drugo. A što se tiče ovakvih političkih ideja, tu je i dalje nekakva sloboda ograničena, ali postoji gde vi možete da iznesete recimo stav, neću sa Evropskom unijom, hoću sa zemljama BRICS. E sad, u svim državama gde postoji neka stranka koja naginje ka tome, ja sam duboko siguran da su to ostaci njihove službe obaveštajne koje nisu zadovoljne sa odnosom koje anglosaksonska obaveštajna zajednica ima prema njima. Pre svega ona ih ljudski ponižava. To on se dešava i kod nas ovdje. Smatra domaće obaveštajce za jednu stoku bez repu koju treba da puze pred njima kad se pojave onaj baja iz Lenglija, mora svi tu da padnu na nos, da ga slušaju. To vam niko ne voli. Znači, nismo mi jedini koji se bunimo pred toga, nego možda imamo najviše kuraži, što se kaže, pa smo se na kraju i potukli sa njim. A ovi drugi očima ne mogu da ih vide, ali su nemoćni da urade bilo šta. E, to vam se radi kroz politički život stvaranja tih partija. Tako je to nastalo u Evropi. I kroz rad pokreta Srpske sabornosti, mi smo sa nekima već stupili u kontakt, vidimo da ljudi imaju ispravne stavove, otprilike oni svom narodu i svoje države žele ono što i mi želimo srpskom narodu i očekujemo da će tu nastati nekakva saradnja u budućnosti, ali vidite, svi smo opozicija svugde, to je jako zanimljivo. Nigde nema ni jedne takve partije da je na vlasti, osim u Mađarskoj. A i Orbanova partija nije u početku bila takva, nego je modifikovana. To je primer Orbana i Dodika, vam je sličan primer. Dakle, i Mile je došao na američkom tenku, pa se posle pretvorio u Veliko Srbiju. Ali šta ćete, odgovara situaciji, ne možete, kako sada pobegnete od toga? Znači, odgovara trenutnoj velikoj opasnosti tamo za pokušaj gašanja Republike Srpske i sve što radi u cilju očuvanja tog entiteta i poštovanja Dejtonskog sporazuma. Orban apsolutno odgovara, pazite, ne samo po njegovom tom tvrdom stavu tokom migrantske krize, nego kako je on sistemski u svojoj državi raščistio određene odnose i recimo proglasio Soroša za državnog neprijatelja, zabranio mu ulazak u Mađarsku. To je jako redak jedan primer. Nisam to nigde video u zemljama u okruženju. Jesam u Rumuniji kada je ova tužiteljka hapsila i tajkune, ali to je jedan primer kako bi svaka zemlja mogla da se očisti od takvih negativnih pojava kao što je tajkunizacija ili izdaja ili interesi velikih zapadnih kompanija koje nameću pravosudni sistem i zakonske odredbe tako da odgovara njihovom kapitalu, a ne potrebama naroda i države. Tako da imamo dosta primera u okruženju koji mogu da se slede
I ja se sećam da sam na poslednjoj konferenciji za štampu Pokreta sabornosti rekao da samo treba kopirati od pametnih naroda. A ne kao mi da imamo pregršt prevoda s engleskog jezika, nemaš nijedan kopiran, recimo, iz Ruske federacije ili iz Slovačke ili iz Mađarske. Evo, zašto ne i Slovačke i Mađarske, kad su to zemlje koje su i članice NATO i članice Ruske unije? Ne vidim problem da se njihovi neki propis. Zašto nemate kopiran slovenački zakon o zaštiti izvorišta vode? Molim vas, oni imaju zakon o zaštiti izvorišta vode na teritoriji Republike Slovenije. Nismo do pre 30 godina živeli u istoj državi. Pošto ne kopirate od Slovenaca taj zakon? To su jako zanimljiva pitanja i za vlast i za opoziciju, jer Slovenija nije taj zakon izglasala sada, izglasala ga je ona ranije. Gde je Tadićeva vlada da to izglasa sad? Ne sme da pomene to nigde. Ova vlast je posebno razočarenje, što su pričali u predizbornoj kampanji 2012. Otprilike sve ovako kao što ja sad vama pričam i kad su došli ništa. Ne, može se to, znaš, pritisak ovog onog. Pa pritisak je na onog ko ima zašto da se ucenu. Takav je pritisak. Znači, sve službe rade po principu ucene. Ako imaju nekog da ucene za nešto, onda oni nametnu svoj sistem u toj državi upravo preko tih igrača koje mogu da ucene. Sklanjaj se onda s funkcije, daj nekog koga nemaš zašto da uceniš, da čisti ljudi budu i u diplomatiji vam. To je utopija sad u našoj državi, to nikad neće doći ovde koliko smo mi ušli u tu kaljugu društveno-političku. Ali, bar ja mogu slobodno da pričam o tome na vašim emisijama, koje je krajnje i konačno rešenje da bismo živjeli u nekom boljem sistemu. Ono što je takođe zanimljivo i za poslednjih nekoliko izbornih ciklusa jeste da više niko ne gleda plan i program stranke i da se o planu i programu uopšte i ne govori. I sada počinjemo da nalikujemo izbornom sistemu koji u Americi vlada godinama, to je da stranka koja je u tom periodu na vlasti ili čiji je predstavnik ne iznosi šta će uraditi, nego da govori šta druga strana ne može da uradi. Pa, sve vam se zasniva na tu pljuvačinu suprotne strane. Pazite, svi programi su copy-paste. Ja se sećam kad je registrovan Pokret srpske sabornosti u APR-u, oni ti daju šablon koji samo upišeš zakonske zastupnike ovlašćena lica, ono i predaš. I tako ti se registruje pokret. Ja kad sam to dobio, rekao, šta je ovo, kako je ovo nametanje ideja ovde, nećemo mi tako se organizati. Ne, ne, to je šablonski za sve, znaš, taj šablon se ispuni i onda možda ti se registruje pokret. Tako, nećemo mi tako, šta je ovo upravni odbor, ne može, mi ćemo da imamo starešinstvo. I uvatim, izmenim sve živo, međutim, morali su kasnije da prihvate zato što je suština organizaciona ista. Sećam se da sam tražio da ne bude predsednik. To su mi vratili, jedino morali smo stavimo predsednika organizacije, jer sam zamislio da starešinstvo bude kao kolektivni predsednik, ali vam kažem zašto se programi ne čitaju. Zato što je sve copy-paste kako je pravna služba APR, Agencija za privredne registre, dala da se registruju. To vam je suština tog problema. Gledaju se ličnosti i lični interes. Nema tu više nikakve ideje. Ja sam rekao nekoliko osnovnih ideja koje je Pokret sabornosti imao u okviru tog duhovnog i biološkog očuvanja. Nismo dobili nikakvu podršku, sećam se za jednu ovako sjajnu ideju, pošto je baš juče bio Sveti kralj Milutin, naša ideja je bila da se Sveti kralj Milutin i Sofije prebaci u Srbiju. I onda sam ja pronašao da je blaženo počevši patrijarh Pavle radio na tome, molim vas. Da je on imao sa pokojnim patrijarhom Maksimom Bugarskim neki dogovor, da ipak se on vrati, oni su hteli da se vrati u Banjsku, manastir Banjsku, pošto je Sveti kralj Milutin ktitor manastira Banjske. Međutim, došlo je do jako velikih administrativnih komplikacija, jer on nije samo povratak u Srbiju, nego mora preko administrativne linije da se prebacuje na teritoriju Kosova i Metohije, pa tamo UMNIK, KFOR, ovo ono, odustalo se zbog te procedure. Jednostavno nisu mogli, nije to sad kao da vam neko prenese sanduk s pokojnikom, ipak je to nešto i više i uzvišenije. Uglavnom, za života svog patrijarh Pavle to nije uspeo da uradi. U poslednje 3-4 godine njegovog života, njegov zamenik je bio mitropolit Amfilohije, s kojim sam ja održavao kontakt. Ja sam jednom prilikom na Cetinju došao u situaciju kratko s njim da razgovaram, pa mi je on objasnio ovo što sam rekao, gde je nastao problem. I ja se setim da je kralj Milutin kršten u crkvi Svetog Save u Daževi, znači to je na teritoriji opštine Novi Pazar.
I sećam se da to kažem mitropolitan film, što sjajno, eto, vidiš, mogli smo to u crkvi u kojoj je kršten. Nije im niko jednostavno u tom momentu dao ideju i da je tad bila ta ideja da se u crkvi Svetog Save u Daževi pohrane njegove mošti, gdje je on kršten, inače kao mali, prošao bi taj plan. E sad, bilo šta bilo, to je 15 godina od tad prošlo, naša je, recimo, ta duhovna aktivnost propraćena samo po mrežama. Ja sam to rekao, mislim, u jednom prilikom u vašoj emisiji pre jedno godinu i po dana. Nikakav odgovor ni vlasti, ni crkve. Kao da bi trebalo da se ostane na tome da kralj Milutin večito ostane u Sofiji. Sad je zanimljivo, ja sam u toj crkvi bio u februaru ili u martu ove godine, toj crkva Svete Nedelje. Tako je. Video sam da su pre oko nedelju dana postavili čak i automate za prodaju karata na ulazu. Eto. Nije njemu mesto tamo. Dakle, sve ide ka tome da nekako taj... Ali kako to da uradi pokret sa bolest? Pazite, vidite, sve što ja predložim, to kao da sam ja pao s Marsa, ne shvatam ja kakva je korupcija, kriminal. Niko više ne radi za opšte dobro. Svi gledaju da se negde nakače na budžet, da pljačkaju, sisaju narodne pare iz budžeta. Jednostavno, gledaju me kao neko svetsko čudo koje živi u nekom vremenu. Za mene postoje komentari, nije on za političku scenu, on je za manastir. Zašto sam ja za manastir? Ne razumem. To je ovo što sam rekao u prošloj emisiji ovde kod vas na Balkan Info. Ovde je problem kada recimo predsednik jednog pokreta u predizbornoj kampanji kaže svi koji su počinili kriminal moraju da idu u zatvor. Ne, nikako to. A što ti, šta ima ti da pominješ zatvor, pljačke? Nema nam onda boljitka ako se to tako posmatra. Vidite da velike afere niko ne iznosi. Sećam se da je aferu oko kiparskih para jedino imao hrabrost da iznese Velja Ilić. On je pričao o tome sve što je znao. Vidi se da ni on ne zna do kraja šta je bilo s tim parom. A iznos nam varira od 4,5 milijarde dolara do 18 milijarde dolara. Niko ni ne zna koliko je bilo para tamo. Tačno. Zamisli, tako je bilo 18 milijarde dolara. Da, to je više od naših robnih rezervi. Tako je. Zamisli, tako je to bilo tamo. A vrlo je logično da je to bliže toj cifri nego 4,5 milijarde dolara. Ko je to podelio? Ko je iznao? Koja je afera tu nastala? Šta se desilo sa onim što je Vučić obećavao? Upravo zbog toga, ne samo zbog te afere, ali i zbog te afere da će uhapsiti Dinkića. Znači, on ga je i kao generalni sekretar radikala i kasnije kao zamenik predsednika Napredne stranke apostrofirao kao ličnost koja je tu glavnu ulogu imala u otuđenju tih kiparskih para. Međutim, kad je došao za prvog potpredsednika vlade, svi su bili u šoku da je drugi potpredsednik vlade Mlađan Dinkić, Ivica Dačić premijer, i da ga Vučić brani rečima: Arapi su tražili da on bude zamenik predsednika komisije za saradnju sa Emiratima i eto mora, pa dobro, ako je zamenik predsednika te komisije, što mora da bude potpredsednik vlade. Znači, kad se uđe u taj neki visoki nivo, moraš da menjaš mišljenje. Oni svi tvrde da je reč o tome da se radi za opšte dobro tom promenom mišljenja, jer određeni ljudi moraju da ostanu na određenim strukturama zbog tokova novca, zbog nekih stvari koje su nepromenjive u tom odnosu Srbije prema tom svetu od koga mi zavisimo. Mi u pokretu sabornosti smatramo da jednostavno to treba da se preseče. Da li je neko počinio teže krivično delo ili nije? Evo, ne mora za lakše krivično delo i prekršaj, mada je to kriminal. Ali ajde, ne mora. Ali je li to spada u teže krivično delo? Sećate se da je Jorgovanka Tabaković ne jednom, nego više puta, bar 2-3 godine, sigurno negde od 2012. kada je sela u Narodnu banku do 2014. insistirala da su tone zlata koje su bile deponovane u trezoru Narodne banke odnešene u inostranstvo. Valjda za vreme guvernera Šoškića. Mislim da je njega apostrofirala. Niko ništa tu. Znate li koja je to afera? Ne znam o čemu pričamo onda u predizbornoj kampanji. Kako je moguće da to niko ne pominje? Guvernerka Narodne banke vam je pomenula, bar 2-3 puta je to rekla. I to ne ovako sporadično, nego stavi naočare i čita tekst. Ja sam je lično video. Bio je Skupštinski odbor za finansije jednom gde je to rekla. Dakle, tu idu stenogrami. Pazite, na takvu izjavu mora da reaguje tužilaštvo. Jer to je izjava visokog državnog funkcionera. Niko nije proveravao kako su te poluge otišle van Republike Srbije. Nego posle nekoliko godina Vučić se hvali: kupili smo zlato od Kineza u Boru, nadomestili smo. Hoće da kaže, taj što je upljačko nek mu je alal, mi smo to nadomestili od novog zlata. Čekaj bre, pa ne može to tako. Znači, jednostavno u društveno-političkom životu se prihvata jedna abolicija
bivših funkcionera na koju, odmah da vam kažem, Pokret srpske sabornosti nikad neće pristati, pa makar nikad ne došli na vlast. Eto, da razmotrimo još neke stvari, kad već govorimo o financijama, do kada će Srbija uopšte moći da se kreditira? Pa to sad zavisi od tih dilova koji su napravljeni tamo. To vam je sve rad te zapadne bankarske industrije koja jednostavno proizvodi žarišta da bi posle davala kredite. Dakle, primer naše zemlje je klasičan školski primer za način njihove zarade. Dakle, prvo se izbombarduje i izvozi ovu štetu od 105 milijardi dolara, a onda vam posle u sledećih četvrt veka daju 94 milijarde dolara raznih kredita koje treba da vraćate. Dakle, to je njihov sistem svugde. Pogledajte šta je sa Libijom bilo. Dakle, mi smo u vreme bombardovanja Libije imali dug IHH i Libija ništa. Dugovali svi Libiji, pogledajte sad, kamen na kamenu nema. Ne mogu da se saberu njihovi dugovi od čega žive. Tako da je to klasičan rad tih ekonomskih giganata koji oni ostvaruju preko tih firmi kao što je BlackRock i druge te neke firme koje služe za praktično rasturanje ekonomskog sistema u okviru jedne države i nametanja svojih pravila od kojih oni mogu da imaju samo koristi. Oni nikad to ne rade da imaju neku svoju štetu iz entuzijazma, iz ljubavi prema Šiptarima ili Srbima ili to. Ne, isključivo ulaze na teren radi interesa. Ja uvek dajem primer bivše Jugoslavije kad je 1991. godine State Secretary James Baker rekao: mi ne dozvoljavamo raspad Jugoslavije, nezavisnost Slovenije i Hrvatske ne dolazi u obzir. Tad je imao dijametralno suprotan stav u odnosu na Helmuta Kola, koji je ispred velike Nemačke tražio da se... A Mitterrand je bio onako, ni tamo, ni tamo. Više je čak bio za očuvanje Jugoslavije. Odjednom preovlađuje interes da se Jugoslavija rasturi. Zašto? Zato što su izračunali koliko će milijardi da zarade. To vam je pragmatičan stav. I zato imate Domagoja Margetića i ove druge novinare koje opisuju stotine milijardi dolara koje su na račun rata u bivšoj Jugoslaviji otišli sve u zapadne banke. Nigde to nije otišlo na istok. Dakle, to vam je suština zarada i procesa. Jednostavno, bili smo glupi, naseli smo na to, trebalo se držati doktrine koju su predlagali razni ljudi, ne mora, sad mi je pala na pamet ideja koju su imali Kiro Gligorov i ta ekipa oko njega, neki konfederalni status. Dakle, sve je bilo bolje osim ovoga što se desilo. Ali, vidite, nemilosrdna politika Zapada je takva da vam ponude šansu, ako nećete, bit će vam još to gore. I ne odustaju od te doktrine, to se svugde tako dešava. Pronaći sebe u tom svetu, a da ostaneš suveren, to je jako teško, to je početak našeg razgovora. Dakle, svugde se nameštaju izbori od strane anglosaksonskih ambasada, kao što su i ovi 17. decembra. Ja sam to otvoreno rekao u ruskim medijima, bio je intervju sa mnom, izašao je taj članak gde sam rekao da je na pašnjaku američke rezidencije povodom proslave 4. jula kolonijalni upravnik, gospodin Hill, izrekao direktive i vlasti opozicije. Njima treba parlament koji je više naklonjen NATO paktu da bi oni pokušali da konačno uvedu Srbiju u NATO pakt. To je njihov krajnji cilj ovde. Jako im smeta ta pega na šari njihovoj mračnoj koju su napravili u Evropi. Jer oni, Evropska unija je jedno, ali njima je NATO pakt mnogo sigurniji, jer onda vojnom čizmom drže jedno područje. Znači, jako im smeta što nisu Bosna i Hercegovina, Srbija u NATO paktu. Oni žele jednostavno to da konačno završe sa tim poslom. E sad, da vam kažem iskreno, tu je potrebna pomoć prijatelja, sami ne možemo. Ja sam upravo zbog toga tu izjavu i dao ruskim medijima, nemate gde drugo da izdate, da je date. Neće sigurno da izađe u Figaro ta intervju. Tako da, eto, radimo šta možemo, nikako ne dolazi u obzir ulazak Srbije u NATO savez. Računi nisu raščišćeni. Dug koji oni prema nama imaju sam vam opisao, čak i to kad bi se sve platilo, pa onda prvo referendum, pa onda ulazak u NATO. Dakle, oni ako razmišljaju pragmatično anglosaksonski, neka uplate 105 milijardi dolara koje nam duguju po matičnom broju građanima, ako misle da će na taj način raspoloženje u narodu da se promeni, pa da raspišu referendum, pa da vidimo. Ne ovako, em su te izbombardovali, em zadužili, 200 milijardi ukupno je i 105 milijardi šteta od bombardovanja, 94 milijarde
dugova koje smo se mi zadužili putem kredita od tog bombardovanja do danas. I još sad treba da pristupaš alijansi koja je vojnom silom ti odvojila 17% teritorije. Dakle, zaista se nalazimo u jednoj situaciji nenormalnih pritisaka gde je najgore u stvari za jedan narod koji je, pod takvim pritiscima da ima funkcionere koji su pod ucenom. Jer onda oni ne mogu samostalno da odlučuju. E sad, ako se osvrnemo na sam NATO pakt, ovde su bili ljudi koji su govorili da je to garant sigurnosti jedne zemlje i onda kao oponent tom mišljenju imamo primer Severne Makedonije. Ona otkad je u NATO paktu menjala je i svoje ime, sada pristaje doslovno i na promenu identiteta, tačnije jezika, pošto se on više ne pripisuje Makedoncima nego njihovim susedima. Da, pa vidite, mi smo isto primer težnje da uđemo u Evropsku uniju, ispunjavamo razne evropske agende, dok nismo došli do toga da funkcioneri Evropske unije kažu tek kad priznate Kosovo i Metohiju možete. Dakle, to vam je to. Ista priča kao sa Makedonijom. Makedonci su spremni na sve samo da ne zarate. Mi smo imali rat, dakle, kad smo videli na šta će da izađe, ušli smo u oružani sukob sa okupatorima. Izgubili smo taj rat. Nisu nam pomogli prijatelji s istoka, ja zato i razumem ljude koji nemaju poverenja u pomoć Ruske federacije, kad je trebalo, nisu bili tu. Vrlo sam nezgodan u sagovornik sa Rusima, ja sam to rekao i prilikom ovog intervjua, sad što je izašao pa su taj deo isekli, smeta im to, vade se na Jelcina, ali ja uvek govorim istinu, nema potrebe da lažem kad je to u pitanju, činim štetu svom narodu, a istovremeno je to i kao nekakav zalog za budućnost da se ne ponovi, ako opet dođe do nečega, molim vas, sad ste jaka moćna sila, niste kao u vreme Jelcina, bio bi red da pomognete braći. Ali dobro, od njih nismo ništa mračno doživeli, poput onoga što smo doživeli od NATO alijanse, tako da put u NATO što se tiče pokreta sabornosti ne dolazi u obzir. Postoje sada i zemlje BRICS-a, i ŠOS-a, Eurazijski savez, ODKB, Vojna alijansa. Razne su tu mogućnosti gde možemo da se priključimo, bar da podnesemo zahtev, čime bi jednostavno osigurali nekakav prividni položaj vojne neutralnosti, vojno-političke neutralnosti, dok se taj sukob ne reši. Ali sama vojno-politička neutralnost u ovakvom rasporedu snaga nikako ne može da se brani bliskim odnosima s NATO savezom. To je nemoguće. A to je ono što radi naša vlast. Sa gardom Ohaja, sa ono, pa ti si na predvorju NATO, na pragu si kućnom od NATO saveza sa takvim ponašanjem. To ti nije vojno-politička neutralnost. Dakle, vojno-politička neutralnost je ono nešto što je imala bivša Jugoslavija. Mi smo daleko od toga. Mi smo mnogo bliži sada NATO savezu nego što je bilo onda bivša Jugoslavija. Ako je neka vojna sila u takvom zamahu da će da proždere okolne male zemljice i ubaci ih u svoju alijansu nasilnim putem, moraš da se okreneš onoj drugoj sili, ne postoji drugi način, ljudi. Pa morate da shvatite to. Ne mora to da bude iz ljubavi, može da bude iz čistog interesa, ali moraš da se okreneš onoj drugoj sili, moraš od nekada da tražiš zaštitu. Zašto Srbija još uvek ispunjava uopšte uslove koji se tiču Evropske unije, pošto tačno je to da je nama saopšteno da ne možemo ući sa Kosovom i Metohijom? Pa vidite, reč je o tome da naša vlast ima fiks ideju da se ispuni sve osim toga i da onda Evropska unija neće imati argumenta da nas odbije. Jer samo priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije je diplomatski čin koji nema veze s državnim uređenjem. Dakle, da ste uredili pravosudni sistem, zdravstveni, ovo, to nema veze sa priznanjem nezavisnosti Kosova i Metohije. Razumem takve diplomatske napore, međutim, šta ste vi uradili da omogućite takav put? Jedina mogućnost je bila ovo što ja pričam, da sa državama unutar NATO saveza i Evropske unije napravite pakt. Slovačka, Španija, Rumunija, Grčka, Kipar. I sa još dve države koje su na ivici od priznanja, a to su Češka i Mađarska. Češka zbog toga što je njihov predsednik, bivši, dva puta podnosio inicijativu vladi Češke da se odredi o tome da zamrzne, prvo je podneo da se odprizna, a onda je podneo i da se zamrzne status Kosova i Metohije do konačnog rešenja, zato što neke države su odpriznale Kosovo i Metohije, a neke su u neki prelazni statut gde nemaju ambasade, jednostavno dok se to ne reši, za nas to nije nezavisna država. Čak i to su odbili,
pod uticajem NATO pakta u Češkoj i vidjet ćemo na sledećim izborima kako će sledeća vlada da se odredi prema tome što je predsednik Zeman tražio, jer on je na tome insistirao i insistiraće dok je živ. Što se tiče Mađarske, u prethodnim govorima premijera Viktora Orbana vidi se da je naklonjen ka tome. Međutim, on još uvek ne pokreće taj diplomatski čin, zbog toga što jednostavno nije siguran kako će naša vlada da odreaguje u budućnosti. Da je on siguran da ćemo imati taj čvrst stav, da Kosovo nikad nećemo priznati, upustio bi se on u to nešto slično kao što je predlagao češki predsednik. Ali, kada je bio incident u Banjskoj, po njegovom govoru, gde je branio Republiku Srbiju od nametnute ideje da treba da se uvedu neke sankcije, vidi se da nam je izuzetno naklonjen. I tu bi trebalo pospešiti te diplomatske aktivnosti da on bude taj koji će kao bivši predsednik Češke zemlje da podnese inicijativu da se ipak to otprizna. E, to vam onda neće biti pet, nego sedam zemalja. To je već ozbiljan blok zemalja. Pa i pet zemalja je ozbiljan blok, a sedam zemalja je veoma ozbiljan blok unutar NATO saveza i Evropske unije. I onda sa njima rešavate. Odete ko španskog premijera, moli vas šta sada predamo, dajte da se to i on zbog Katalonije će ti uradi sve što može. Predaj to vamo, predaj ovamo, daj da ne bude tako, daj da španski kontingent ode na to mesto. To je ono kako bi trebalo da radi diplomatija, ja zaista to ne vidim. Jedini, nije jedini, ali jedan od dobrih poteza je bio što je traženo da se vrati 1000 vojnika na teritoriju Kosova i Metohije. Poslednji put je to traženo pre 20 godina, ili možda i 22 godine u vreme premijera Đinđića. S tim što to, prema mom skromnom mišljenju, ne treba da se traži komandi KFOR-a, nego treba da se traži Savetu bezbednosti. Dakle, da se iskoristi predsednikovanje neke države koja je nama naklonjena i da se stavi zahtev Srbije za povratak 1000 vojnika. To je trebalo da se uradi pre napuštanja severnih ustanova, ustanova na severu Kosova. Dakle, ja sam tada predlagao da nikako ne sme i u Srbiji da napuste KPS, nego samo skinu ono kosovsko obeležje i stave trobojku. I molim vas, mi smo KPS, ali srpska, i da vidimo o čemu se radi. Dakle, niz stvari je tu propušteno, da li namerno ili slučajno, ne znam, to će se pokazati u narednom periodu, ali ne bih želeo da budem lažni optimista, ja mislim da i dalje ima načina da se izbegne vojni sukob. Ide se ka tome da će jedino vojnim sukobom moći da se raščisti situacija na Kosovu i Metohiji, ali ipak još ima uzak je manevarski prostor, ima još nekih detalja diplomatskih koji bi mogli da se primene, a da se to izbegne. Vidjet ćemo sad na koju stranu će pre svega anglosaksonska obaveštena zajednica da vuče. Oni vuku ka tome da ne može da se izbegne vojni sukob na Kosovu i Metohiji. To se vidi po svim njihovim potezima. Ko će tu nasesti na šta, ja sam siguran da se ni Albancima ne ratuje. I da vidimo na kraju šta će naši lideri uraditi u tim međusobnim dogovorima koji su vrlo teški i mučni. Dosta se priča o zajednici srpskih opština i onda poređenja radi, eto, dajem tu neku relaciju da je to kada čovek koji je osuđen na kamenovanje ponudite da sam izabere kamenje koji će se to izvršiti, da on to pred okupljenim ljudima predstavi kao neku veliku ličnu pobedu. Da, pa to vam je, pazite, u nezavisnom Kosovu zajednica nekih opština, oni bi odmah imali kontrakciju zajednica albanskih opština južno od Ibra, zajednica albanskih opština ovamo, onamo, znači odmah bi napravili neke kontraktivnosti da se to zabašuri. Suština je nikako ne priznati nezavisnost Kosova i Metohije, ni pod kojim uslovom. Dakle, Vučić je nekoliko puta govorio, mi nikada nećemo, neka se toga drži. Za mene je malo to što on tvrdi da nikada nećemo priznati Ujedinjenim nacijama. On to gleda tako što je Ujedinjenim nacijama raspored država takav da više država ne priznaje nezavisnost Kosova i Metohije, onda tu može da se radi. Ne, ovih pet zemalja evropskih koji vam do sad nisu priznali nezavisnost Kosova, neće nikad. Trebate se držati i njih. Tu je manjina, u Ujedinjenim nacijama je većina protiv priznanja nezavisnosti Kosova i Metohije. I to tako treba da se tera do ključnog momenta, ja mislim da je to moment smene vlasti u Sjedinjenim Američkim Državama, kada će moći da se otvori jedna mogućnost, prvo da se ispoštuje rezolucija 1244 do kraja, jedan njen deo smo sad apostrofirali vezano za vojnu silu srpsku i prisustvo njeno na
Kosovo i Metohiji, a drugi deo koji je vezan za status je dugotrajan. Vidjet ćemo kako će on da se reši. Uglavnom, tu je neophodno insistirati na tome da kontingenti vojske koje je trenutno na Kosovo i Metohiji ne odgovaraju odnosu snaga, recimo, u Savetu bezbednosti koji je doneo rezoluciju 1244. Dakle, Kina i Indija kao najmnogoljudnije zemlje, koje su takođe tamo članice Saveta bezbednosti, bi trebali da pošalju svoje kontingente. Evo, ja sam rekao ideju koju se niko nije setio. Evo, da eliminišemo sad Ruse, koje svi mrze. Kina i Indija nisu ni u kakvom ratnom sukobu. Oni to ne rade zbog dobrog odnosa sa nama. Dakle, direktno anglosaksonska obaveštena zajednica blokira tu ideju. Ja kada, od kada je počeo sukob u Ukrajini, više ne pominjem rusku stranu, jer je to negativno svugde u zapadnom svetu. Zbog znači, čega Kina i Indija, zašto ne? Da su njihovi kontingenti prisutni na ključnim mestima. Tako da, to povećanje vojnog prisustva na teritoriji Kosova i Metohije ne treba da bude iz država koje su već prisutne tamo, nego kada se traži neki novi kontingent, nego ovo sad kao Britanci što su poslali dodatne vojnike, treba umesto njih kineski kontingent vojnika. Britanci više nisu u Evropskoj uniji, znači oni nisu ispred misije EULEX, nego ispred misije UBNIK, Ujedinjene nacije. Što su morali oni da dođu? Mogli su da dođu Indusi. Mogli su da dođu Azerbejdžanci, nama vrlo naklonjeni, koji ne priznaju nezavisnost Kosova i Metohije, a muslimanska su zemlja. Evo ja sam mogu svojim vezama tamo u Baku to da regulišu. Nikakav problem ne bi bio, verujte. Međutim, vidite, nema zahteva od strane naše diplomatije, to je jako jedan čudan odnos. Ivica Dačić jeste školovan za to, bio dobar student tamo na političkim naukama. Međutim, ovakvih akcija nema. Nema, bavi se drugim poslovima. Moraš da se usresrediš na ministarstvo koje vodiš. Neverovatno je da ja se kao hirurg i zdravstveni menadžment svega toga dosetim, a da ovi u vlastima to jednostavno ne mogu da se dosetim. Prethodna vlast to nije ni smela da radi, kakvi oni bez direktive iz engleske ili američke ambasade nisu ni jednu aktivnost pokrenuli. Ali ajde ovi koji se bar smatruju da su slobodni, nismo mi niči da oni ovakve stvari ne podnose. Da li postoji mogućnost da nakon ovih izbora dobijemo i promenu našeg ustava? To je jedna velika opasnost. Ja sam objašnjavao u vašim emisijama kad je bio ustavni referendum da smo mi glasali ne. I tad sam predlagao, to je bio poslednji pokušaj da se objedini ta rodoljubiva opozicija, da svi koji su glasali ne budu jedna kolona na predstojećim izborima. Niko tad nije hteo da nas posluša. To je ideja koja je doživjela fijasko zbog usijanih glava, međusobno nepodnošenja, interesa takođe, onda dužnostima prema finansijerima i donatorima. Dakle, ideja koja je smetala i vlasti i opoziciji. Ja sam duboko ubeđen da je onaj ustavni referendum falsifikovan i da je 60% naroda glasalo za ne da se ne promeni ustav, a 40% da se promeni, ali nemamo dokaza za to. Imali smo i mitinge ispred ustavne komisije, jednostavno nismo uspeli da zaštitimo taj naš Ustav Republike Srbije kako treba. Sada na osnovu te odluke, neko će da kaže naroda, mada ja tvrdim da nije bilo tako, jer ja recimo na glasačkom mestu i to na Vračaru gde ja živim, gde je ultra opozicija građanska, dakle proevropski nastrojen, nisam vidio nikog ko je glasao da. Znači ako su vam tu glasali svi za ne, nema šanse u ovim južnim opštinama da su glasali za da. Taj jedan kritični moment koji se desio je nekako i determinisao nas u pokretu Srpske sabornosti da budemo nešto oštri u izražavanju. Jer do tad smo bili fini. Tad smo videli da nema ništa od finoći. Jednostavno ne možete na fin način sve da postignete. Mora malo oštrije da se približe javnosti. Šta sve rade u svoju štetu ako recimo ne pristupe pokretu Srpske sabornosti ili ne glasaju za nas. Gde bi transparentno u stvari mi kroz ideje koje smo zajedno stekli uvidom u stanje države i položaje u kome su naše građane jedini mogli da sprovedemo u delu. Jer svi drugi imaju neko ograničenje ili save sa nekim trećim pokretom licem, ne možemo zbog ovoga, zbog onoga. Znaš, kod njih je u stranci onaj koji je nekad bio kod žutih pa je opljačkao nešto u vreme one pljačkaške privatizacije, onda ne smemo te afere da pominjemo da ne ode on u zatvor. S nama je onaj naprednjak iz opštine Palilo ili Grocka koji je hapšen, znaš, on je pobegao
kod nas od naprednjaka, onda mi ne smemo, znaš, to oko tih opštinskih afera. To su vam razgovori koji tokom stvaranja tih koalicija, ja sam to doživeo, povraća mi se od toga, verujte mi, to od ljudi za koje sam mislio da sam da su ozbiljni, da oni toliko sve neke treće razloge unose u tu društveno-političku borbu, čija osnova treba da bude borba protiv korupcije i kriminala, da jednostavno osjećamo se usamljeni. Da hrabrost u stvari nije predodređena za borbu protiv korupcije i kriminala, nego da i vičete parole Kosovo je Srbije, ili ono, floskule razne, koje više nemaju nikakvog značaja, sa tim više ništa ne možete da postignete. U takvoj jednoj situaciji čišćenje društveno-političkog sistema kod nas u Republici Srbije nije moguće, jer, nažalost, Pokret sabornosti nije postao velika politička snaga kao što smo očekivali. Mi smo očekivali da će 50% građana koje non-stop ne glasaju, dakle, abstinenti, da nam priđu, zato što je naš program takav da njih okuplja. Vas koji ste nezadovoljni sa vlasti i sa opozicijom i sa lažnim trećima, dakle, priđite kod nas koji imamo sasvim normalne ideje, prizemne za jedan život dostojanstven na ovoj planeti. Njih ne možemo nikako da animiramo. Jer oni, umesto da pohvale što je neko posle svih muka ušao u političku borbu, da njima doprinese, oni te smatraju da si deo te kaljuge. A zakulisno je u stvari njihov doprinos nastavku te kaljuge što ne učestvuju u tome i ne podrže, recimo, Pokret za sabornost. To je jedan veliki problem, onako filozofski, kojim ja ne mogu da se bavim, ja od uvek sam se bavio egzaktnim naukama i praktičnim radom. Kad vidim da je doćerala cara do duvara, moram lično da se aktiviram, da pokušam da obezbedim neku budućnost ovde za svoje troje dece, ali otići ću u inostranstvo, neću imati argumenta da ih držim više u Republici Srbije. Sve radim da ostanem ovde, uništio sam lični život i karijeru, više navrata ne odlaskom u inostranstvo, ali bih želeo da nekako nam se ne zatru koreni na ovom terenu. I kad imaš ti tako jedan motiv, svi te gledaju sa zazorom, zato što je njihov motiv neki drugi za rad u društveno-političkom. I odmah ti dolazi tu do sukoba, pa se priča za mene kako sam ja, kako su rekli, prek čovek. Prek čovek znači onaj ko preseče. Pa šta ja to presečem? Jesi za borbu protiv korupcije i kriminala? Nisam. Ćao, doviđaj, ja nema šta da pričam. Jesi anti-NATO pokret? Pa nisam. Ćao, ne, to je prek čovek. Ja sam prek čovek, evo to priznajem. Tako i sečem to. I tvrdo se rukuješ, da, to ti isto ne valja. Da, i tvrdo se rukujem, da, to ne znam, mora sam neka mlitav i da imam dečka i ne znam šta je o sve, i onda bi bilo sve u redu i mogli bismo na izbore zajedno, eto tako. Evo još jedno pitanje, pošto si rekao to raspoloženje na Vračaru, možda spadamo u pet opoziciono nastrojenih ljudi na čitavom području, šta je to generalno sa našim bićem, pošto ajde, to je kao malo bolji standard, da čim neko uđe u neke parice koje su malo iznad državnog proseka, izgubi svaki interes za svoj narod? Pa to je taj pomanjkanje svesti šta znači rad za opšte dobro. Evo, ja sam sad spomenuo to moje troje dece, ja bih volao da oni ovde ostanu, jer ja sam prošao ovde mnogo teži period i sankcija i bombardovanja i sve, ipak je sad lakši život ovde nego onda što je bilo. Pa se ja vodim tom logikom koja je možda pogrešna, ja uvek kažem možda grešim, da je meni mnogo bio teži život ovde nego njima. Da je njima sad lakše, izborio sam se za nešto, da mogu da im pružim. Meni nije imao ko da pomogne. Realno nije imao ko da mi pomogne. E sad, verovatno da je to greška opterećena nekom dugu prema mojim precima koji su ginuli za ovu zemlju, koji su izgarali, nisu se štedeli, da ja sad ne smem kod Oblakovića nešto da kažem u emisiji. Onaj tamo poginuo na Sutjesci. Tako da, moguće da ta greška postoji. Međutim, ja i dalje tu ne vidim ništa nečasno, ništa nepošteno. Dakle, sve te moje tendencije su i čestite i poštene i kako god hoćeš možda da ih nakitiš, u pravu si. U budućnosti to sve zavisi od raspoloženja ovih abstinenata. Mi smo naš pokret, Srpski sabornost, osudili na tih 50% ljudi koji nikad ne glasaju da li će da nas podrži ili ne. To je na samom osnivanju smo mi tako pričali. Ja odlično znam kad je bila ta osnivačka skupština. U početku su targetirani ti ljudi koji ni za kog ne glasaju, gnušaju se svega, doslovno, oni nikako nas da izguraju, evo, dve godine prošle. A da sarađujemo sa svakim ne možemo, i jednostavno ostaje ti problem naš. Ljudi ni ne znaju šta sve ima na društveno-političkoj sceni. Mi nismo želeli da izigramo
neke sada špijune i pandure, pa obelodanjujemo raznorazne afere. Prinuđeni smo na velike državne afere. Ne možemo da ne pričamo o kiparskim parama. Onda odmah ugasi stranku i pokret ako ne pričaš o tako velikim državnim aferama. Ali ona kaljuga koja je na političkoj sceni je pre svega inicirana da bude takva zbog loše kadrovanja. Dakle, u partijama su takvi preletači u pitanju koji jednostavno zbog nekog neuspelog biznisa ili propale kombinacije pređu u neku drugu stranku. Ne prelaze oni iz ideje, iz stranke u stranku, nego ili se posvađa ili im je bolji interes da pređu ovam. I to su vam ljudi koji su na vrhu države. Čim padne Vučić, oni će se vratiti tamo kod Đilasa. Naravno, ako ih ovaj bude primio, ima on sad druge taktike koga prima, koga ne. Ali ključni ljudi, recimo u gradu, Šapić, Čučković, sve Đilasovi ljudi. Ja se odlično sećam kako je bilo u Obrenovcu tamo kad je Demokratska stranka nije mogla da izabere predsednika. I taj Čučković je bio ispred G17. I Đilas kao predsednik stranke dođe. Šta se vi svađate? Onda ti mali iz G17 budi tu predsednik opštine Obrenovca. Tako vam je to bilo. I pogledajte sad gde su oni. Svi su oni u naprednjacima. Pa vi mislite kad padne Vučić da oni neće s Đilasom se dogovore. Samo se vrate kod bivšeg gazde. Nikakav problem to nije za njih. E to je to protiv čega se bori pokret Srpske sabornosti. Da jednostavno ne dođe do takvih promjena, nego se već jednom ta garnitura skine. Jer svi koji su vam se pojavili sad i na tim protestima, sve su to bivši igrači koji po nekog diplomca novokompanovanog izbace ispred sebe da zamažu oči. A to je ista ona fela iz DOS-a. Znači, sećam se prva tri protesta smo šetali, bar sa njima, iz pijeteta prema tim žrtvama. Međutim, čim smo pomenuli da postoji još jedan vid nasilja, da je to nasilje na Srbima, na Kosovu i Metohiji, kakvi bili smo najrigorozniji odbačeni. Jer ti ne smeš da pominješ nasilje na Srbima, na Kosovu i Metohiji, zbog toga što njima ne dozvoljavaju njihovi šefovi iz anglosaksonskih ambasada. Kasnije su se setili da je to sramota, pa su samo dva, tri poslanika iz te grupacije otišli na Kosovu i Metohiji, odakle su izviždani najuredni. I on opet sa takvima sklapa sporazum, a ne s pokretom Srpske sabornosti koju častiti pošto. Smatraju da su ovakve moje ideje utopija, da ovo nikad neće biti čista zemlja, da će ovo uvek da bude kaljuga, jedna baruština za opšti kriminal, crna rupa kriminala u Evropi, da ja to što pričam, to je za neki manastir. Zato tako vam je to. Jer ja sam nekoliko puta slušao, čak su i snimali telefonom ljude koji mi govore, niko ne priča da sam nešto ukrao, nešto opljačkao, nekog ubio, ne. Sve je to okej, česticam, ali prek je čovek, nema on, mora, tko je nešto ukrao, zamisli mora da idu zatvor. Ja pričam kako treba da odgovaraju krivično i prekršajno oni koji su počinili krivično i prekršajno. Pa to je smešno. Dakle, zaista ne znam kako se ovi ljudi bave politikom. Jer oni, dakle, idu u politiku da bi se oformile službe bezbedonosne i druge koje će da zataškavaju njihov kriminal. Onda neki izađu to javno da kažu. Ja sam ušao u politiku da bi oni koji su odgovorni prema zakonskim odredbama bili sankcionisani, a ne da ne odgovaraju za kriminal koji počine ovde i da budu abolirani. To je potpuna onda zamena teza društveno-političkog života, gde zaista pokret Srpske sabornosti i ja ostajemo na čelu te nekog svetionika koji treba da objasni celom ovom narodu kako se vodi društveno-politički život ako radiš za opšte dobro. Sve ovo drugo su lični interesi bez ikakvih ideoloških osnova. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Molim i drugi put. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji.